Ovih dana pripremam plan za ulaganje 400 miliona evra za vojsku Srbije, ali i za namensku industriju. 100 miliona ide direktno kao investicije u fabrike namenske industrije. Predsednik Republike kao vrhovni komandant je dao direktive da 20% ono što se proizvede u namenskoj industriji mora da bude za vojsku Srbije. A od tih 400, 300 miliona ide za proizvodnju i modernizaciju naoružanja i vojne opreme za vojsku Srbije kroz namensku industriju. Nije to samo pitanje neke fabrike ili fabrika. Te fabrike vam drže u jednoj ne maloj meri ekonomiju tih lokalnih sredina. Širi je kontekst. Mi kada ulažemo u namensku industriju, mi suštinski držimo i pokrećemo i ekonomiju Srbije.